Pa opet, znači, kada vi organizmu date pravu hranu, kada ga napunite dobrim gorivom, to je upravo ono što ste vi rekli, da ne znamo u stvari koje gorivo je za naš organizam potrebno, ali ako ovako sagledate, znači, kada se kaže esencijalne hranjive materije, šta su to? Znači, kada mi kažemo da nešto je esencijalno, to znači da naš organizam ne može sam da ga napravi. Naprimer, šećeri, ugljeni hidrati nisu esencijalni, što znači da ne postoji ni gram potrebe za ugljenim hidratima da bismo mi bili zdravi. Sva količina ugljenih hidrata, odnosno šećera, glukoze koji je nama potreban, može da napravi naša jetra. Međutim, ono što naš organizam ne može da napravi, znači što je esencijalno i što ga morate svakoga dana uneti putem ishrane, su proteini, odnosno esencijalne aminokiseline i masne kiseline koje se nalaze u mastima, vitamini i minerali. Znači, to su četiri stvari koje mi moramo svakoga dana uneti putem ishrane. Dete koje za doručak pojede kiflu, za ručak pojede neku testeninu, za večeru pojede sendvič, ništa drugo nego jede non-stop ugljene hidrate. I otuda gojaznost i otuda svi ti zdravstveni problemi i kod mlađe populacije. A međutim, kada biste vi detetu ujutru dali ispržena dva jaja na oko i parče slaninice, a za ručak dali parče mesa i grilovano povrće, a za večeru nešto tako slično, to je totalno druga priča. Znači, generalno ono što sam ja primetila najviše je da zapravo ne unosimo dovoljno proteina i ne unosimo dovoljno esencijalnih masti. GMO hrana, koliko je to zapravo opasno, pošto s jedne strane postoje priče da je to bukvalno smrt za organizam, ti ljudi su najčešće okarakterisani kao teoretičari zavere, s druge strane priča da će biti glad u svetu, da mora da postoji takva hrana. Kako to zaista utiče na organizam? Da. Ja se nisam nešto udubljivala preterano u tu temu, jer mislim kada bi počela da istražujem, da bi previše vremena se udubila u to, ja kažem, najvažnije od svega da pokušamo da jedemo hranu, kažem, kakva je lokalno, kada bismo pronalazili, znači, skoro sam slušala Vandanu Šivu, jedna od neverovatnih žena koja promoviše zdravu hranu i tako dalje, ona je pričala o tome koliko je važno jesti lokalno, koliko je važno sačuvati seme. Lokalno seme. I mi smo zaboravili, na primer, koliko je to, na primer, ja se sećam, moj ujak koji živi u okolini Sremske Mitrovice, ima mnogo zemlje i tako kažem zemljoradnik, da je on uvek čuvao svoje seme žita. Na primer, i to seme žita je potpuno drugačije od onog žita koje vi možete kupiti u prodavnici. I on je, kaže, ja čuvam svoje seme. I mene to tako podstaklo na razmišljanje koliko u stvari sada poljoprivrednici uopšte ne razmišljaju na tu temu kako da sačuvaju svoje seme. Već ima svega nekoliko svetskih korporacija koje prave semena. Znači, semena koja su hibridno izmanipulisana. Znači, ne govorimo samo o GMO. GMO je, da kažem, poslednja u tih manipulacija koje se dešavaju biljkama, ali različiti hibridna ukrštanja i te kako loše utiču na čovekovo zdravlje. I ono što sam ja najviše proučavala, pa mogu o tome da pričam, je patuljasta pšenica. Znači, mi danas svi jedemo patuljastu pšenicu. Nekada nije bilo tako. Nekada je pšenica bila i mnogo viša i davala je manje, da kažem, manju količinu žita na hektar površine. Međutim, kako su naučnici došli do toga da naprave tu patuljastu pšenicu različitim hibridnim manipulacijama, došli smo do toga da se drastično povećao prinos takve pšenice po hektaru, ali ta pšenica je imala mnogo, mnogo puta veću količinu glutena i mnogo puta veću količinu skroba. I otuda mi danas, kada ljudi kažu pa jedemo hleb hiljadama godina, šta je problem, moja majka je mesila hleb, šta je problem da ja sad jedem hleb? Taj hleb koji je nekada moja baka pravila i hleb koji danas može se kupi u prodavnici su potpuno dve različite vrste, iako izgledaju isto. Znači, upravo da kažem, to hibridno ukrštenje, manipulisanje, se vrlo brzo se ta pšenica raširila celim svetom. Patuljasta pšenica. Međutim, nikada ni jedno jedino naučno istraživanje nije rađeno na temu kako ta pšenica utiče na čovekovo zdravlje i da li je tim hibridnim ukrštenjem došlo do toga da ta pšenica može loše uticati
na čoveka, prvenstveno se misli na gastrointestinalni sistem. Tek poslednjih 10-20 godina su se pojavila istraživanja na tu temu koja govore da ljudi koji su osetljivi i te kako mogu razviti različite autoimune poremeće tako što jedu upravo tu hibridno izmenjenu pšenicu. Jer hibridno manipulacija i sa malom količinom tih biljnih proteina može da izazove i te kako negativan efekat na ljudsko zdravlje. Kako utiče danas hleb u ishrani ljudi? Pošto ja sam primetio, na primjer, da sve više ubacuju šećera u hleb, verovatno bi čovjek, da bi čovjek više jeo, ranije bio to običan hleb za koji se znalo da ne može ništa da mu bude, sad su to najčešće u ovim kesama obrađeni i sečeni. Kako se to promenilo i kako to utiče na čovjeka? Hleb u principu, kažem, pogotovo ovaj sa takvom modernom pšenicom, i te kako loše utiče i ima obilje naučnih radova koji ukazuju da jedenje takvog hleba kod osetljivih osoba i te kako može biti okidač za razvoj takvog zvanog sindroma curićih creva ili povećane propusnosti crevnog zida, gde je dokazano da gluten iz takve pšenice dovodi do, da kažem, labavljenja veza između enterocita. Enterociti su ćelije koje se nalaze u našem digestivnom sistemu, odnosno u crevima. Kada dođe do labavljenja tih veza koje su inače vrlo čvrste, dolazi i do curenja, takozvanog curenja različitih vrsta proteina, delova bakterija i tako dalje, što sve može izazvati veoma jak imuni odgovor. I ako to dugo vremena traje, na kraju će se razviti autoimunitet, gde će ta antitela ne samo da napadaju te proteine koje cure iz creva, već je napovedati i sobstvena tkiva. Da li onda hleb izaziva celijakiju? Kod usetljivih osoba, apsolutno, znači njima nikako, ono što kažu, do kraja života zaboravite na pšenicu. Znači, smatra se da celijakija je i genetski postoji predispozicija, ali ako sagledate sada koliko ima autoimuni bolesti, shvatit ćete da mnogo, mnogo ljudi je osetljivo, to je takozvana sad necelijačna enteropatija, odnosno da ljudi vrlo burno reaguju na pšenicu iako nemaju celijakiju. Znači, celijakija još uvek nije tako rasprostranjena bolest, ali mnogo, mnogo više ljudi boluje od toga nego što mi imamo predstavu o tome. Dobro, ali je sve veći broj ljudi i kod nas koji boluje od toga. Ja sam u početku mislio da je to neka bolest modernog sveta, da ljudi uzimaju tu hranu bez glutena zato što prate neke trendove, međutim kasnije sam vidio da nije to... Ako uopšte sumnjate da kod vas može biti to da li je pšenica, nije, izbacite pšenicu na mesec dana i onda ćete videti. Ljudi kažu da neverovatan oporavak i poboljšanje svog zdravstvenog stanja primete kada potpuno izbace pšenicu, ali to uopšte nije lako. Znači, ljudi koji misle neću jesti hleb, neću jesti pšenicu, daleko od toga. Znači, pšenica se nalazi u mnogo industrijskih proizvoda. Znači, vi većinu nekih proizvoda koji se nalazi na rafu naših prodavnica, kada pogledate sastav, vidjet će pšenično brašno, šećer, e-dodaci, konzervansi, rafinisana biljna ulja, margarini i to je to. Znači, 80-90% namirnica koje mi jedemo su toliko industrijski obrađene da skoro po pravilu imaju neki procenat ili glutena ili pšenice. A zašto vam ubacuju šećer u hleb? Da bi bio ukusniji i da bi prosto taj udar šećera koji naš mozak osjeća izaziva stvaranje dopamina. Dopamin u tom trenutku vas nagradi lepim raspoloženjem, ali onda kako počne da raste insulin i kako počne da raste šećer, vi dostignete jedan taj nivo, onda dođe do naglog pada i vi onda opet imate veoma jaku žudnju i to je apsolutno savršeno za svakoga ko pravi bilo kakav proizvod koji treba da se proda ljudima, znači da ljudi što više žele toga i da budu nezasiti. Znači da se što bolje proda i sad, znači neko ko misli da to nije tako, neko umjesto hleba proba da jede meso i vidjet će da malo parče mesa zasiti dugo vremena, ne pomišljate na sljedeći obrok, dok, na primjer, ako pojedete samo neki sendvič koji je hleb i malo nešto u hlebu, vidjet ćete da u roku od 90 do 120 minuta vi ponovo imate napad gladi. Zato što telo žudi za esencijalnim hranjivim materijama, ono što sam pomenula, znači za proteinima, za mastima. Ako vi to ne unosite putem ishrane, vi ćete ponovo dobiti žudnju i ponovo signal od mozga da treba da jedete, jer mozak nije zadovoljen. Nema ono esencijalno što mu je bitno.